Braćo Nišlije i sestre Nišlike, srećni vi praznici i izborna godina. U prvoj emisiji u 2020. godini ja imam čast da ugostim dvoje pravih Nišlija, kako ih mnogi u ovom gradu zovu. Sa moje leve strane je Dragoslav Petković, vama svima poznati kao Petko Nišavac, koji je nedavno dobio nagradu za satiru Laza Kostić. Dobrodošli u studio. Bolje vas našao. A sa moje desne strane je gospodin Miroljub Nedović Riki, naš poznati glumac i uskoro dobitnik prestižnog priznanja Niša, nagrade 11. januar. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao i svim vašim gledalcima srećna nova godina i svi božićni praznici i srpska nova godina i svi praznici do 8. marta sve zajedno. Osim mart ćemo obaška, posle da se izljubimo. Do 1. maj da pođeš. Do 8. marta da se izljubimo za me ponovno. Dobro, pošto smo rekli da je ovo prva emisija u 2019. Koje su eto to neke niške teme koje su po vama obeležile prethodnu godinu? Možemo i neke lepe i neke manje lepe vesti, da se nečeg setite da je po vama obeležilo prethodnu godinu. Svašta mi pada na pamete sad, da li je to lepo ili ružna stvar, sve je relativno. Pa eto što kažu nešto, i otvaramo neke fabrike, neke autoputevi, zbiramo se, vodiš nas kako mečke po autobusi, deliš na neki sendviči, neki pomoranđe, ili su jabuke, ili se ništa, igra smo kola, tako da, Bilo je veselo, kad tako kažete. Molim? Bilo je veselo. Pa narod spontano kad se okupi, pa kad krenuše, pa kad udariše muziku, pa kolo, pa igranje, pa zastave, lepota i milina. Je li ovo vaš utisak? Pa otprilike, mislim, utisak ima na globalnom planu, to je otprilike ovo što je Petko rekao, a na ličnom planu život se sastoji od nekih malih sitnih stvari koje nam čine sreću ili malo, neću kažem nesreću, ali prosto tužnih stvari i onda puno tako stvari se dešavaju. Interesantno je sad da ljudima u mojim godinama, godina sve brže nekako prolazi i čini mi se da se puno stvari izdešavalo, ali kao da je to trajalo sve nekih mjesec dana, ne 12 mjeseci, a ne 30 dana, koliko traje mjesec, pa puta 12, pa sve nekako brzo proteklo. Evo, kad je bila prošla nova godina, kad je ova, desile se grdne neke stvari, igre. I još interesantno da mi u pozorištu godinu glavno delimo na sezone. A nama sezona kreće od, završava se krajem juna, odnosno početak jula, a počinje početkom septembra. Tako da mi nešto kalendarske godine u pozorištu su sasvim drugačije u odnosu na godine, mi spadamo kod naš Kinezi što slave kinesku novu godinu, 29. januara, tako beše njihova kineska nova godina, tako i ja uglavnom za pozorište mi najviše, za privatne stvari ne bih pričao, a za pozorište, pa eto, radili smo dosta, meni se nešto zadesilo ove godine, dosta nagrada sam dobio, što glumačke, što za tekstove, kao dramski pisac, i nisam stigao, ali razmišljam da kupim loto, poterao me, rekao da možda dobijem sedmicu kako me poteralo, pa da vidimo. I to ću da iskoristim prvi slobodan dan da trknem da kupim jedan loto, da igram, nisam igrao to nikada, ali izgleda da me hoće. Da, pa probajte, pričat ćemo uskoro o tome. Vi ste, pitala sam vas šta je za vas obeležilo godinu, vi ste o mnogim tim stvarima i pisali kroz svoje komentare i za to ste nagrađeni. I kako je tu pisalo u obrazloženju Udruženja novinara Srbije, to je višegodišnja serija satiričnih komentara, između ostalog koji su objavljeni i na Južnim vestima, za koje kažu da su pisani autentičnim staroniškim jezikom, a u kojima vi vrlo vešto, vrcavo i domišljato komentarišete aktuelne, i to ne samo niške, već i šire društvene pojave, događaje i probleme. Vi ste košarkaški trener u penziji, da podsjetimo gledalce. Kako je jedan košarkaški trener u penziji odlučio da počne da se bavi pisanjem komentara na brojne teme i to baš na staroniškom? Pa kažu da postoji fenomen kad čovek padne u komu, da na jedan put počne recimo da priča španski, da priča nemački, mada nikad nije učio. Dobro, ja nisam padao u komu, ali izgledao sam pao u neki dubok san, pa kad sam se probudio, na jedan put pojavio mi se ovaj niški i rešio sam da ga stavim na papir.
Se sjećate kad je to bilo, kad je to sve počelo? Šalim se. Počeo sam ja to davno, davno, još kao student. U moje vreme, davne, davne, 60 i neke godine, bilo je studentsko pozorište, kamerna scena N. Ja sam bio član te, tog pozorišta i mogu da vam kažem da smo imali lepe uspehe. Gostovali smo širom tadašnje velike Jugoslavije, pobeđivali na festivalima i sve ostalo. I onda je mom režiseru Radetu Trifunoviću palo na pameti da u tokom jedne predstave koja je bila izuzetno ozbiljna, igrali smo zološku priču Edvarda Olbija, Ivana Redi i ja, i u Zagrebu na pola predstave da ja počnem da pričam niški. Ali, ajde ko to, ja da napišem taj tekst. I ja uzmem i napišem taj tekst i stvarno ide predstava, tenzija, ne znam, držne, daj, samo nas dvojice idemo, dvorana prepuna, dobro nam ide i na jedan put, paf, ja sad počnem da pričam niški. Kao svađam se sa Ivom, počnem da pričam niški, paf, jer mislim da to, ja sam to posle viđao kod drugih režisera, recimo kod Mađelija u Ribarskim svađama, pa posle toga se to dosta koristilo, da glumci naput prekinu predstavu i počnu svoje privatne razgovore. Dok se publika snađe šta je to, jel oni stvarno posvađaše ili... I mi smo to uradili, ne znam, možda je to bilo jedan od prvih tih pokušaja tako nečega i to je bio moj debi, prvi tekstovi koji su mi... prezentirani sa scene, u mojoj interpretaciji. Ali ovo je ipak nešto malo ozbiljnije što vi pišete na staroniškom, ali pišete o nekim vrlo ozbiljnim temama, bavite se nekim ozbiljnim stvarima na satiričan način. Pa dobro, kako je sad, to sve počelo? Sad, da već neka druga... Pa živimo u svetu koji je divan za satiru. Okružuju nas događaji, okružuju nas gluposti i prosto ne možete, a da ne to ne stavite na papir. Bar za neke potomne generacije koje će jednog dana negde na nekom prašnjavom tavanu da nađu to, da pročitaju i da vide kako je to nekad bilo. Ja namjerno pišem na niškom, jer to je neka moja odbrana od svega ovoga što nam se dešava. Ovaj jahač apokalipse, novi svetski poredak, je galopom utrčao ovde kod nas. Ja kao ono mali, običan čovjek, nikako drugačije ne mogu od toga da se branim nego na ovaj način. Jer pazite, bacali su nam bombe, osiromašeni uranijum, kasetne bombe, sve i svašta, pa 44. pa pre toga i stalno nekako, sad su počeli da nabacaju duhovne kasetne bombe. Ovaj reality koji se emituje, to je njihov proizvod koji smo mi prihvatili po principu ono videla žaba kako se kuju konji. To su duhovne kasetne bombe koje godinama će trajati, godinama će postojati mogućnost da eksplodiraju. Ovo je moj način pisanje i otprilike neka mala odbrana i mali protest protiv svega toga. Evo ja nešto kažem u odbranu gospodina Petka. Interesantno je da on, pored toga što je Nišlija, što očuvava taj staroniški jezik, on je i prijatno duhovit čovjek i naravno to stavlja na papir i to postoje duhoviti ljudi, ali ne zna staroniški. Onda puno postoje ljudi koji su ovdje i Nišlije i Boga mi staroniški, a ne znaju taj staroniški jezik i onda ga malo izobličavaju i postaje malo što nije to. Petko to odlično radi, baš što bi se reklo staroniški, jer ima čak i knjiga koja se zove Govor Niša i okolnih sela, jer starog Niša, govor starog Niša nije isto što i govor okolnih sela. Da ne objašnjavamo, da ulazimo sad, to je već akademska rasprava i ne bi o tome, ali prosto da kažem i da je on jedan, neću da kažem jedan od retkih, nego ono što bi se reklo poslednji Mohikanac koji to radi na staroniškom i piše duhovite. Ali humoreske, to je, mislim, ima puno ljudi koji pišu humoreske, pišu, ali ne drže se uglavnom književnog
Jel to je sad, jel to je osmeno? Je. Da. A volila bih vas da pitam, pošto ćete uskoro biti nosilac tog najvećeg niškog priznanja, nagrade 11. januar. Tu je komisija rekla otprilike obrazloženje da je to zato što ste vi igrali u preko 100 predstava, da ste godinama u pozorištu, glumac, sada pišete. Ne sada, pišem 36... Pišete. Samo sam htjela da kažem jedan možda i najveći kompliment su vam dali građani. To je ono što sam ja mogla da pročitam, a to je da je nagrada otišla u prave ruke i to pravom Nišli. Kako se vi osjećate kada to čujete? Šta je za vas to biti pravi Nišli? Drago mi je da ljudi, pa mislim, ja što se osjećam kao pravo Nišli, ali u mene se osjećam kao pravi Beograđan, ja se osjećam kao pravi Pančevac, ali Nišli jesam i to ne može niko da mi ospori, jel to odlične karte pa da mogu govoriti i mog ponašanja. Sticam okolnosti to da sam radio neke stvari, što se, ne znam, dve knjige zovu Abe Nišlije, što se jedna knjiga zove Niš, Nišlije, Niški, o knjigama pričam, to što sam radio neki dokumentarac koji se zove Stari Niš, moj Niš, to je uglavnom rečnik Starog Niša, to je ono što Petko pričam o tome da ima ljudi koji se kobjage razumiju staroniški, ali rođen sam u gradu, tu sam radio, ništa nisam radio više, ili se takmičio s nekim da bi nešto ja sad dobio kao nagradu, nego sam samo radio ono što u stvari najviše volim i što sam tekstove pišem niške priče, odnosno ono što se meni događa, to što se tiče od toga Abe Nišlije, a i za komade u pozorištu, uglavnom pišem ono što mislim da je meni interesantno i što mislim da sa svojim ekipom bi mogao da napravim, a to se pogodilo, se to sviđa i nekim drugima, pa su moje tekstove uzimali, Boga mi igrali ne samo po Srbiji, nego i u regionu, sem Slovenije, sve ostale bivše republike, jel, ex-EU republike su radili i rade moje tekstove, od Bosne, Makedonije, Crne Gore, Hrvatske. I mislim, meni je drago to priznanje, nije nagrada, nego prosto priznanje da se neko iz mog, znate, onaj izraz nikad popu svoje selo. I ja do sada, eto, od svog grada nisam dobio nikakvo priznanje. Dobio sam grdne neke moguće nagrade i po inostranstvu i po Srbiji, ali eto, od svog grada nikakvo. Čak kad smo ja i Ivana obeležavali 30 godina i 35 godina profesionalnog rada, pošto sam ja počeo kao klinac, još kao amater sa 17 godina, od svog pozorišta recimo nisam dobio ni jedan karanfil. Ono, po sistemu da neko u ime pozorišta izašao i kao, Riki, evo ti karanfil u ime pozorišta, svog narodnog pozorišta, eto tako. Zašto to, kako? To je ovatno ono naše srpsko. Vraćam se ono nikad po svoje selo. Eto, meni je drago da se grad, hoću kažem, setio posle 37 godina mog profesionalnog rada i toga što sam radio ne samo u pozorištu, znači preko 100 uloga, nego to što sam i pisao, režirao i mogu slobodno kažem da sam sa svojom ekipom zadnjih 30 godina imao neko uslovno rečeno alternativno pozorište, to je Scena Off Teatar, gde smo mi za 30 godina pravili 25 svojih premijera. Ja ga zovem samohrano pozorište, znači od nikoga nismo dobili ni kintu, od nekih dotacija, od nekog budžeta, od nekih sponzora, sve sami radimo. A eto, Niš imao sreću. Ne sreću, nego prosto smo radili da ima još jedno pozorište, makar alternativno, a ne scenu, kao što to ima Beograd, ne znam, ima 20 pozorišta, ima preko 30 tih alternativnih scena. Eto, u Niš ima dva pozorišta, veliko i malo, i pozorište Scenu of Teatar. Vola bih da se vratimo sa vama samo malo na ono što ste vi rekli kada ste dobili nagradu, a to je da se konačno neko setio juga i tog našeg dijalekta. Što vi mislite, zašto je on toliko zapostavljen i zašto se uglavnom koristi u tom nekom pežorativnom kontekstu? Pa sam jug je kriv. Pre svega ovaj deo juga, Niški. Leskovac, Vranje mnogo ozbiljnije i studioznije prilazi svom dijalektu i pre svega reklamiranju svog dijalekta. Drugo, ne smemo da zaboravimo da recimo najlepši muški lik u srpskoj književnosti je Mitke. Svaki glumec koji drži do sebe, kad nešto malo popije, on ne recituje Šekspira. On ne recituje Mitke. Još ako ga zna. Čak i ne mora glumac. Na svaku svadbu obavezno ima po jedan pijani gost koji govori pojko štan. Jer to je
kad slušate to, mislim, pogotovo čovjeka koji to dobro zna i koji izvorno govori, to vam je raj za uši i melem za dušu. I to hoću da vam kažem, mi Nišlije nismo takvi. Ja sam prosto iznenađen, ali izuzetno obradovan, što su se setili Rikije. Rikije je bio u situaciji unazad nekoliko godina, koliko ja intenzivno to pratim, da spašava Niški teatar. Na jedan put pojavila se poplava novih čitanja, poplava novih predstava, poplava režisera iz belog sveta koji su pokušavali ovde da nam prave bitev. Predstave sa dve stolice, garderoba od kuće, koliko je toneo svoju šlofijanku, pantalone, obuko kako mu palo na pamet. I to su moderne tendencije. Skoro se razgovarao sa jednim sinom jednog mog prijatelja koji sad je operski pevač u Nemačkoj. Kaže, čeka Petko, ovo više ni na šta ne liči. Jeste, to je svetski trend, nije to samo kod nas. Režiseri se iživljavaju. U zadnjoj predstavi obesili me za jednu nogu na glavačke i tera me da pevam. Mislim, što je fiziološki nemoguće. I to vam kažem, to se dešava. Vi imate u Nišu neke predstave koje su odigrane jedan put, dva put. Jedan put premijera, ajde sad, moralo je da se dođe, da se vidi, druga je zakazana, ne znam koliko je ljudi došlo i više se ne igraju. Niš ima narodno pozorište. To znači pozorište za narod. Daj vrati to pozorište narodu. Privuci narode da dođe u pozorište. Klasičnim repertoarom. Zašto vi, recimo, nemate pravo da vidite klasičnu izvedenu predstavu? Recimo, Nušićevu, neku komediju u klasičnoj interpretaciji. Jeste vidjeli? Jeste, neko novo čitanje. Dobro, imali smo relativno klasične naše ministarke. Vi ste u pozorištu, možda imate vi odgovor. Nešto, ministar, pa ne postoji više u pozorištu takozvano samoupravljanje i nas glumce, odnosno nikog drugog ne pita koje repertoar će da se radi, kakve će predstave da se rade, ko će da režira, kako će da režira i ovo, to mi čekamo, upravo odlučuje koja će predstava se radi, na tabli izađe da li igram ili ne igram i moje najviše što mogu da učinim u celoj stvari da se povučim, da kažem ja u toj predstavi ne želim da učestvujem. Ali to što Petko priča, to je sad trend prosto, ne kažem samo srpski, nego evropski, odnosno svetski trend da su predstave ono budi bok s nama, da se malo, ali mislim da pozorište postoji više od 2000 godina pa će kad tad ponovo morati da se vrati klasici i ono najosnovnijem što je pozorište od postanka do danas. Ne bi ništa dodao, ali imamo, pored toga što priča Petko u samom pozorištu, imamo najezdu različitih tezaka, odnosno tezgi. Beogradske predstave, ali to nisu više ni predstave. To je bukvalno to što kaže Petko, to je u privatno dođem, igra sa dve stolice, igraju se u domu vojske i bojim se da to je glavna fora da se ne skidam s televizije. Neki glumac koji se pojavljio u ovoj svuda i na svakom mestu ne se lazi televizije ko milje, ono, što su neka stavljali milijane na televiziju. I onda on napravi, više nije bitno da napravi predstav, nego prosto da se pojavi. Naš narod ide, plaća po 1000-1200 dinara kartu. To su više skečevi nego što neki komu. Ma čak nisu ni skečevi, treba da bude skečevi isto, da vam kažem, to je zanat napraviti dobar skeč. Jer to je, treba bude duhovito, smešno, interesantno. Nego prosto po sistemu publika, evo, gledajte me, ja sam glumac iz Beograda, ja igram u seriji, sad ovo me vidite, ne moram, čak ne moram da pričam, nego ajde, da ne bude, ponem i kažu nešto, to niti je smešno, naravno. Kako beše ono, ako si glupa predstava teška, nemoj da priznaš, nije tvoja greška, kad si već platio, kaži da si shvatio. Bora čorba. Tako i ovo, ljudi plaćaju da gledaju, ali ja se trudim, znam da svako od njih može jednom da prevari publiku. Naravno, sljedeći put kad dođu neće biti tako puno, odnosno neće doći publike, ali ja živim u ovom gradu i ja pravim predstave koje su po godinu, dve i tri na repertoaru, ta jedna ista predstava, znači treba da imam najmanje 20 do 30 repriza te iste predstave, a Niš je ipak, neću da kažem Velegrad, ali nije baš toliko veliki, neću da kažem ni Palanka, ali brzo se pročuje kad je nešto dobro od filma do pozorišne predstave, brzo se čuje kad je nešto dobro i kad nešto nije dobro, od usta do usta, ljudi u kancelarijama, na slavama i on brzo se pročuje i onda, znači ja
ono što sam malo čas pričao, ovaj, nemam kintu za opremim predstavu, i onda ne mogu da se vadim sad na opremu predstavu, na predstave, na veliku reklamu, da platim veliku reklamu. Jedino što, na što mogu da se vadim, a to je na dobar tekst, na dobru režiju, na dobru ekipu koja igra, znači dobre glumce, i to je garancija da će predstava biti dobra. To ste i uspeli da uradite predstavom Wi-Fi, koja je komedija, na primjer, da, ali kad pričamo o tim humorističkim predstavama, to jeste uspeli da uradite, a da ne bude, da kažemo, tezga. Wi-Fi ima poruku, ljudi, mislim, jednu duboku poruku, tako da iza tog teksta naoko lagano. Komedija, da, pa to se mi, to je bila jedna ideja. Istina koja kopka veliki broj, ne samo Nišlija, nego građana, i ne samo Srbije, nego regiona. Možemo samo još jednom da se vratimo na dijalekt, nismo zaokružili tu priču. Postoje neko uveravanje da se niški jezik, za koji mnogo i kažu da se za njega ne bi ni čulo da nije Sremca njegovih vrhunskih književnih dela, da se ne bi ni čulo za niški jezik, a da se on sa druge strane pokvario, da tako kažem, ovim serijama poput Šojića, i da smo mi sada Nišlije samo Šojić. Šta vi kažete na to? Rik je malo pre lepo rekao, govor Niša i okolnih sela. Izvorni niški se razlikuje od govora sela. I on je, to je činjenica, pokvare. Sišli su goti, vizigoti, i sad to se napravio jedan galimatijas, i to više nije taj jezik. Teško ga je zadržati, ali mene raduje, recimo, to što u komentarima, recimo, na ove kolumne koje pišem, javljaju se ljudi koji mi potvrđuju da je to otprilike to. To je, tako je govorila moja baba, ne znam, iz Palilule, tako je govorio moj deda iz Pantaleja, mislim, i meni to na neki način je podstrek i daje mi snagu da to radim na tome i produbim malo više to. Međutim, šta je? Vraćamo se opet na ono o čemu se malo pregovorio. I to sad hoću da povučem paralelu, recimo, sa košarkom. Mi imamo neku osobinu da shvatamo sve preozbiljno. To je, ne znam, još neki čuveni sindrom u tuđega tatka. Sve što dođe sa strane, to je dobro. Mislim, zapostavljamo svoje, iskonsko. Ne možete vi, pazite, i čurke i kanarinci su ptice. Da li možete vi čurke i kanarince da ranite, da čuvate na isti način? Ne možete. Zato je, recimo, ta Evropska unija utopija. Ne može jedan Grk da živi kao, recimo, jedan Finac, ne može jedan Italijan da živi kao, recimo, ko gore neki Holanđani, ne može, jednostavno, on ima svoj genetski kod. Ima nešto što je godinama tradicija. I ne možete da mu promenite hromozome. Možete da mu date neke smernice da usvoji te zakone ili ne znam šta, ali hromozome ne možete da mu pomerite. DNK ne možete da mu pomerite. E to, recimo, je bila stvar sa našom košarkom. Košarka je došla iz Amerike. Svi su skidali šta se tamo događa. Međutim, mi nikad, naša trenerska škola, jugoslovenska, nikad bukvalno nije shvatala. Ja sam pripadao generaciji koje su to, među najmlađima sam bio i u trenerskoj školi i na tim seminarima i sve to, i posmatrao sam kako reaguju naši treneri. Oni kažu, čekaj, što to mora tako? Zašto tu sad ne može da se napravi ovako, pa da bude ovo, pa da prilagodimo sopstvenom mentalitetu? I to je dovelo do toga da smo mi mnogo brže napredovali. I od Nemaca, i od Italijana, i od Španaca, i od svih, zato što su oni bukvalno shvatali. Ja sam mnogo volio da igram utakmice protiv Nemaca. On ima teoriju, ako im ti igraš, recimo, zonski presing, on se brani ovako. I Befel je Befel. I ovi manglupi moji igrači sami osete, pa uzmu im po 10 lopti za redom. Jak Nemci guraju ono svoje. A kad ih pogledate, fantastično građeni, lepo sve. Tu je veličina našeg mentaliteta. Mi nismo disciplinovani. Mi, recimo, ta filozofija kod nas, rad, rad, rad i samo rad. Nije.
Nije važno koliko radite, važno je šta ste uradili. Ako vi možete da uradite neku stvar za jedan sat, bravo, a možete raditi tri dana da ne uradite ništa. I mislim, to treba poštovati. To treba kod nas negovati. Na tome mora da se radi celokupna ta naša socijalna politika i sve ostalo, da prvo ispoštujemo sebe. A kad ispoštujemo sebe, onda će nam biti daleko lakše da spasimo i sebe i dušu svoju. A ja da se vratim to na jezik. Mislim, mi danas ne možda čekamo da danas i mladi, bilo ko drugi govori taj takozvani staroniški jezik. To što je baš bukvalno i moja baba koja je mene očuvala, govori tako, bez malo tako kako sad Petko piše. Ne možda čekujemo, ali naravno to je neka naša nematerijalna kulturna baština koju treba sačuvati. I Petko tu treba da bude kao jedan od kustosa ljudi koji čuva to, kao što imamo medijanu, pa čuvamo medijanu, tako i taj jezik, naravno, ne treba sad dočekamo da sad neko govori tim jezikom. Ja se trudim u onome što pišem, Abenišlije, to su isto uslovno rečeno neke kolumnice, da pričam, odnosno onako kako Nišlije danas pričaju. Znači, sa ću, ćeš, će, ću vidim, ću gledam i ne znam jedno drugo, malo umešano, papazjanija jedna, malo umešano književno, malo kratak akcenat, jedno drugo, ali u suštini mislim da treba, da kažem, neka institucija, ali prosto treba imati i čuvati taj staroniški jezik i kao neku našu kulturnu, nematerijalnu baštinu. Uh-huh. A zašto ga se mi stidimo? Rekao je Petko da se Žanjanci raskopčani malo manje. Tačno je, tačno, ne da se stidimo, nego prosto imam utisak da to malo, evo i moji drugari, kolege, kad pravimo uopšte taj po filmovima kad igraju, to su uglavnom od, ne znam, Đoše i ovog do, ne znam, ovo kako se zvaše, Milan Gutović što ga igra, Šojića, da su to sve malo, znači niko nije napravio predstavu, odnosno film, odnosno seriju gde neko govori niški, a da je normalan. Uglavnom su malo pičeni i onda pravimo to je... A da li je razlog za to što to redko kad rade Nišlije? Pa tačno, ne rade Nišlije. Evo, po filmovima, gledao sam jednu filmu, neću sada pomenuti, prosto neću da ga reklamiram, gde igra neko Nišliju, a Beograđanin, i prosto ne mogu da verujem da nisu mogli da nađu lektora da mu neko pokaže igra Nišliju sadašnjeg, i on u filmu kaže, pazi, film, današnje vreme se događa, domaći film, i on kaže, ne znam, ovaj me kara, hoće kaže, ljuti se na njega, prvo što nije te izra, ali prvo danas niko to tako ne govori, ali glumci danas u pozorištu postoje lektori, pa smo mi recimo radili predstavu koja se zove manevri, veliki manevri tjesnim ulicama, gde smo igrali splitski, pa smo mi imali neke lektore, pa su nas učili dalmatinski jezik, pa smo mi niški glumci naučili dalmatinski jezik, pa kad smo gostovali u Beogradu, neko nam reklo, pa vi ste dobro to skinuli, dobro radili, to se uči, fonetski, mislim, nema šta. Tako i kad neko radi niški dijalekat, može da pozove, ako ništa više, bar nekog od kolega glumaca iz Niša, pa da ga pita, ej, brateru, treba da igram Nišliju, daj pomogni mi šta je, kako je. Recimo, pošto pričamo o jeziku, o glumi, ovo je bio odličan u seriji Branimir Brstina, kad je igrao dedu Ujku Leskovčanina, ali bio dobar zato što je sve vreme imao Tihu i Đošu pored sebe i oni su pomagali i prosto čovjek ima sluha i to je lepo skinuo. Kao lik je dobar bio i dobar je bio što se tiče akcenata i tih leskovačkih i to govora leskovačkog. Ne znam, ja imam utisak da mi Nišlije, pogotovo mi Nišlije se malo plašimo, ne znam, stid nas je, to ispadamo nešto seljaci, i Nišlije čim sedne autobus i poriđe za Beograd, već kod Buba, najsa već počinje da govori beogradski, pravilno, mada i beogradski nije pravilan govor, kaže, Beograđanima i Kučići laju sa av, evo te, mislim, i da nas je malo sramota, i čak svi ovi koji ti odu iz Niša, trude se da odmah usvoje to nešto beogradski, kao to je Božem pravilno. Nije pravilno. Ja govorim svoj maternji jezik, trudit ću se celog života da, naravno, u predstavama igram, mogu i Crnogorca da igram, ali da privatno govorim svoj maternji jezik, naravno, kad odem ovako u goste emisije, mogu da budem i kulturan i pravilno da govorim. Nešto samo o povodom ovoga. Sad kad sam išao da primim ovu nagradu za satiru? Da, i ta svečanost je bila u prostorijama
udruženja novinara Srbije i počeli su da mi prilaze ljudi. I to recimo isteknuta pera našeg novinarstva. I da kažu da, da oni čitaju ovaj to moje, da ne mogu sve baš... Da razumeju, treba im titul kao... Da, ne, ali kao ovaj, i dalje to čitaju jer ovaj, važan im je taj opšti ovaj, utisak. Posle... I delujem kao egzotika. Da, posle tog članka. Međutim, i to je sad bio, ja se, kad su me nominovali, ja uopšte nisam računao na to. Mislim, vaš jedan novinar je prvi saznao, pa me je zvao, bio sam stvarno iznenađen. Ali dobro, radovalo me baš to što sam ja, kad sam primao tu nagradu, zahvalio se na Staroniško. I prilazim jedan momak, i kaže, znate šta, ja sam Nišlija, radim kao dopisnik iz Skoplja, ali mnogo mi je bio merak što sam čuo Staroniški na srete razvije. Tako da, polako, evo, recimo, Rikijeva nagrada, to što, recimo, tu i tamo vidim u komentarima da ljudi pokušavaju da. I to je onda... Mislim da se da polako taj jezik možda je, ima neku šansu da dobije pravo građanstva, da ga priznamo, da je to naše, da je to autentično naše. Riki je lepo rekao, niko sad ne očekuje da da to bude govorni jezik sad, naravno. Ali da to bude ono, negde u fundusu tamo kao neki muzejski eksponat. To morate i vi novinari mnogo više da propagirate, počev od jezika. Evo, recimo, vi ste sad uz, ne znam koliko, u zadnjih godinu, dve, objavljate Petkove. Petkov to piše već, Boga mi, ima skoro 10 godina, ono što ja znam da radi, pa je objavljivo i na Narodnim novinama i na drugim mestima, ali recimo u Nišu čujem da ima 94 medija. Što portala, što televizija, novina, jedno drugo, njegova kolumna izlazi samo onda počeo ono što sam malo čas na početku rekao, ne na početku, nego malo čas kad smo razgovarali ovo, recimo u mojim predstavama vi ništa ne objavljujete Južne vesti, a objavljujete beogradske predstave, to je, znači vi ste podložni tome da beogradske predstave su mnogo bolje, ta su povoljuju neki beogradski glumci koji gledamo na... Nije, samo ne možemo sve da postignemo. Pa dobro, znam. Eto to je, ne možete postignuti beogradske, možete naše, ne možete. To su te stvari, ako mi svi krenemo da čuvamo od jezika do našeg, kako ide ona reklama, kupujemo domaće. Evo, ja bih ovdje rekao, gledajmo domaće, čitajmo domaće. Znači da i u Nišu postoje i duhoviti ljudi, i dobre predstave, i dobri sportisti, i dobri muzičari, a ne ono samo što je iz Beograda. Evo, nećemo da se okrećemo ko je svirao za Novu godinu, ali ja znam u Nišu sigurno je jedno 10 dobrih bendova koji su isto tako lepo mogli da zabavljaju Nišlije za mnogo manji novac, a mnogo bolje veselje da bude. Ali mi opet više volimo što je s one strane hotela Nice, bliže Beogradu. Pa evo, ja sam rekla na početku da je ovo 2020. izborna godina. Kako su neka vaša očekivanja sad za kraj? Da li će biti bolje? Da li ćemo da promenimo neke stvari na bolje nakon? Ja do kraja ove godine. Imam neku teoriju o Murti i Kurti. I imam neke razmišljenja da od pećinskog čovjeka na ovamo, kroz istoriju su se stalno smenjivali Murte i Kurte. Budu Kurte, pa onda dođu Murte, pa obore Kurte, pa onda postanu isti kao oni ako ne i gore, pa onda ovaj se vraćaju. Tako da, ne znam. Vi nemate veliko očekivanja. Ja jedino čega se plašim, a stvarno sam ozbiljno, da ne dođe do nekih obračuna. Da ne dođe do nekog, što kažu Nišlija, da ne bude neko tepanje. A Boga mi, tako su se te dve snage ušančile, tako su indoktrinirane, tako su isključive da može svašta da se desi. A manguparija i sa istoka i zapada lepo to podgreva, jer oni maksimalno poštuju onu rimsku maksimu zavadi pa vladaj. Ušli su u sve pore,
Tako da, toga me je jedino strah. Samo to da se ne desi. Evo i ovo sad sa Crnom Gorom, i ovo Čačkanje. A inače ovo, znate kako je, to je stara filozofija. Ko dođe pod krušku, taj bere kruške i nema tu neke velike... Drugo, ništa mi nije jasno, ova opozicija šta hoće. Neće na izbore, nego kad se sve završi, onda ćete izađu na ulice. E pa, izađite sami, nemojte da ovaj narod... Što su da oni vas da vode tamo na ulicu, da ne bi bio Murta, nego da bi bio Kurta? Šta ima to tamo? Evo, ja sam mislio da ćemo danas više pričati ošte o humoru. Moja priča je da trebalo bi da... Ono što je na početku rekao Petko, to je da mi se, ovo je odlično tlo za neko ko se bavi humorom i satirom. Da. Je li to neki lek koji vi koristite protiv ovoga što živimo? Ne lek, više izduvni ventil, pa ja to što pišem, to Abeni Šlije, to više kao neki izduvni ventil, a inače se tiče očekivanja, ne očekujem ništa spektakularno, a što se tiče i kao izborna godina pa izbori, ja bih preporučio svim strankama da me potplate mene lično, da ne glasam za njih. Jer ja kakav sam maler, do sad za sve koje sam glasao izgubili su. I sad preporučujem svim strankama da lično dođu da mi daju po jednu kovertu sa dobrim parama da ne glasam za njih. Ako glasam za njih, propadaju sigurno. I sad ko me bude najbolje potplatio, za njih neću da glasam. To je dobra poruka za kraj. Hvala vam mnogo što ste bili gosti emisije i srećno daljem radu. Učitat ćemo vas. Hvala vam. Hvala. Vi ste gledali emisiju 15 plus 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.